Dan, dragi gledalci, narodi Srbije i svi Srbi ma gde bili u svetu, vi ste na kanalu Srbin.info, moje ime je Dejan Zlatanović, a s nama je Milan Veruović. Pomoz Bog, Milane. Bog ti pomogu, Dejane, i pozdrav svim slušalcima. Milane, evo, ovih dana Srbiju potresa afera vezana sa izjavom Belivuka koju je on dao pred sudom, i to 5. jula. Krik je nedavno objavio tu izjavu, a imamo sad i divljenje režimskih medija koji sve i svašta objavljuju na medijima, pa tako i stravične slike sa stravičnim porukama, majkama, osobama koje su izgubili svoje sinove. Imamo i sad najavu da će predsjednik Srbije na televiziji Pink objaviti još strašnije snimke. Kakav je tvoj komentar svega ovog navedenog? Pa evo, sve to što se naveo ovih dana posljednjih koje smo imali, nažalost, priliku da gledamo, još jednom smo se podsjetili da država ne postoje, da institucije ne postoje, da zakon se gazi, ustav je davno zgažen, a od Skupštine i parlamenta napravljen je cirkus. Predsjednik i njegova kamarila pokušavaju da na jedan cirkuski način izvrgnu ruglom državu, zakon, iznoseći podatke iz istrage putem svojih nekih kanala, tabloida, komentarišući ih kao horski dogovoreni. Oni pokušavaju da obesmisli i obezvrede i tužilaštvo i rad policije i suda. Dakle, oni direktno svojim postupanjem utiču na odluke suda. Jel to znači da postoji mogućnost da zbog toga i Belivuku se ne sudi ili da bude manje kazni, jer ne mogu ti dokazi da se uvrste u sudski proces? Ne mislim da ovo konkretno može dovesti do oslobađanja ili do blaže kazne prema okrivljenom. Ali u svakom slučaju remeti rad tužioca i remeti rad istrage koji treba da se vodi, kako i sam istražni postupak nalaže, u jednom zatvorenom krugu dok se ne podigne i ne prikupe svi dokazi, ne podigne optužnica. Ovaj način na koji se oni ponašaju i odnose prema predmetu podsjeća na ono što smo gledali 2003. godine nakon ubistva predsjednika Vlade, kada smo imali recimo Insider i B92 i neke još televizije koje su još u toku istražnog postupka obelodanili ko je navodni ubica predsjednika Vlade, obelodanili i događaj sam po sebi, napravili rekonstrukcije po nekim svojim nahođenjima koje naravno nisu bile kompatibilne sa onim što se zaista desilo. I na taj način vršili pritisak i na tužioca i na sud, a naravno na javnost. Sad, kako komentarišete izjavu Saše Jankovića koju je pustio na Twitteru na svom nalogu da ove snimke koji su u pitanju, koji se iznosu u javnosti, u stvari nisu naše službe došle do njih, nego su strane službe dale te snimke, a imamo i navode drugih ljudi da čak i hapšenje Belivuka nisu naše službe odradile, nego DEA ili FBI. Da li je moguće to? Znate šta, sve je moguće, ali ja ne bi ulazio u takve spekulacije, takve informacije ja nemam. Ako ih Saš Janković ima, onda bi trebao da ih obelodani, jer ako je to tačno, onda smo još u dubljem, još u većem problemu, i onda je to dokaz da smo mi potpuna kolonija. Da, onda neka kažu ko upravlja. Ako ne upravlja policija i tužilaštvo u Srbiji, onda ko upravlja? Neka onda oni to kažu. Dakle, ne bih ulazio u taj nivo spekulacije, i mislim da to sve ide na ruku upravo onima koji su pokušali obelodanjivanjem delova istrage da zamute baru i da unapred donesu neke zaključke i da udalje javnost od istine. Od ključnih stvari u istini. Ključne stvari u istini, odmah sad samo dozvolite da kažem, jesu upravo stepenice, odnosno kanali u institucijama kojima je se ta grupa popela na taj pedijastal organizovanog kriminala. Dakle, ko je danas na saslušanju, recimo, i ko je procesuiran iz Bezbednosne informativne agencije? Šta ima na ovo sve da kaže, recimo, Belgradski centar? Šta imaju da kaže uprava kriminalističke policije, šta imaju da kaže gradski SUP, šta imaju da kažu ljudi koji se bave od javnog reda pa nadalje. Dakle, ta grupa nije pala s neba i nije nastala juče. Kome je ona bila nepoznata svih ovih 10 godina? Dakle, mi dok ne budemo pokrenuli pitanje odgovornosti, institucionalne odgovornosti u institucijama, mi nećemo moći da rešimo ovaj problem organizovanog kriminala i po svemu sudeći I posle Belivuka će se pojaviti novi Belivuk ili Belivuci, ovi koji su juče po tribinama jurili ljude u nameri da spreče skandiranje i navijanje publike. Tako da, eto, to su sve dokazi koji potvrđuju ovu činjenicu da je ovo zadnjih 5 minuta došlo, odnosno 5 minuta je prošlo već, ovo je posle 12. I kako je to doktor rekao, ovo je reanimacija. Dajte da pokušamo da se saberemo, da se skoncentrišemo, da ne merimo šta je čije, nego da pustimo institucije da rade svoj posao i ne samo da ih pustimo, nego da ih teramo da urade svoj posao onako po zakonu, kako im zakon to nalaže. Da, ali evo u izjavi svoje Belivuk je tvrdio da je od 2011. godine član SNS-a, a imamo da režimski mediji napadaju tako reći da je Belivuk proizvod opozicije. Kako može opozicija da se odbrani od takvih laži i kakav je vaš komentar to da je Belivuk bio u SNS-u od 2011? Pa ošte nemam sumnju da je bio, verovatno je bio, pošto su oni svi u SNS-u. Oni su svi u SNS-u onog dana kada su gej parade počele se održavaju uz blagoslov navijačkih grupa i sve ostalo što smo gledali, meni je to potpuno jasno. Tema da je ta grupa vezana za opoziciju jeste u stvari prebacivanje odgovornosti na neke druge, ono što oni rade sve vreme. Sve što vlast uradi, ona to prepiše opoziciji. To je potpuno nebuloza. Ne znam da li postoji neko danas u Srbiji koji može da veruje u takvu neku glupost. Sada, ali ovi događaj, da vratimo se sa navijačima, da li je on pokazao ipak ranjivost sistema? Ti navijači sa juga su upali na istok, vraćeni su na jug. Imate li neke vi informacije možda šta se u stvari konkretno dešava na tribini, južnoj tribini, grobarskoj tribini? Nemam ja nikakve informacije, ja nisam navijač. Dobro. Na utakmice nikad nisam ni išao, nemam. Ono što sam pročitao sa mreže, što sam video kroz reakcije i komentare ljudi, znači neće proći ta priča. To je očigledno. Očigledno ne može se huk koji je krenuo, ne može se zaustaviti. I to vođi smeta i to njega boli. Ali to je jednostavno tako, dakle njegovo vreme je isteklo i on mora da se skloni. Onda ima zrno morala. On bi prihvatio svoju odgovornost i rekao bi ljudi dajte da se zaustavi ovaj odrum koji je krenuo, jer ako nastavi ovako, pitanje je gde će se završiti. Sad imamo i navode da se on sastajao, Aleksandar Vučić sastajao se sa Belivukom u stanu navodne Vučićeve ljubavnice na Zvezari i tamo dogovarao se da spreči jedan strajk, odnosno jedan socijalni bunt. Kakav je vaš komentar? Da li je moguće da, evo, vi ste radili i obezbeđenje premijera, da li je moguće da predsednik jedne države se sastaje sa kriminalcima da službe i tužilaštvo ne bude upoznato sa time? Naravno da nije moguće, ali drugo pitanje je da li su službe reagovale na te kontakti, da li su ih obavestile svoje ličnosti štićene s kim kontaktiraju i da li su im dali, recimo, papir na kome bi se oni obavezali da te kontakte rade na svoju ličnu odgovornost i da će preuzeti tako i svoju ličnu odgovornost zbog kontakata sa takim osobom. Mi se sećamo dobro da je Ivica Dačić kao premijer se sastajao sa ovim Bananom, Mišom, kako se zove. Da su to isto službe propustile, da njega obaveste o tom. Međutim, ima ovde jedna stvar na koju bi ja želeo da podsetim. Pa predsednik, tadašnji premijer, prva stvar koju je rekao kada je stupio na svoju dužnost jeste da država nema snage da se obračuna sa navijačkim grupama. I dakle, on je sam je na početku nama svima rekao šta će biti njegova pretorijanska vojska i pretorijanska garda. Kakve sad mi iznenadženja imamo kada su slike prošle godine izlazile od Belivukove sa protesta gde su oni njegove grupa razbijale demonstracije i proteste u Beogradu. Zašto bismo sumnjali da su oni razbili taj pokušaj štrajka taksista, samo zato što nam Kargo kaže da to nije istina, jel? Pa čekajte, ako su bili na inauguraciji, zašto bismo sumnjali da su radili sve to ostalo što izlazi iz izjave okrivljenog? Mislim, ja verujem u tu povezanost i verujem u taj način vlasti prema njima. U jednom trenutku kad im više nisu trebali ili kad su postali čak opasni i po njih, oni su završili na ražnju. To je onaj zec u šumi, a ražanju u rukama. Milane, a kako komentarišete bliskost Danila Vučića sa klanom Belivukom, pošto je on par puta, imamo ove fotografije sa Acom Rošovim i sa još nekim članovima okruženja Belivuka, Danila Vučića? Pa mislim da u tom pitanju leži odgovor na sve ovo ostalo i na svu nervozu koju ovih dana predsednik države pokazuje pričom i mešanjem u istražni postupak oko Belivukove grupe. Dakle, svedoci smo da je predsednik lično štitio i zagovarao nevinost ovoga sina od njegovog sina Aleksandra Vidojevića, ili kako se zove taj Aca Rošović, i iznoseći detalje iz njegovih kaznene evidencije, pravdajući ga da to nisu neke kazne, da on nije neki kriminalac. Čak je mene dovodio u paralelu sa tim, pravi od mene kriminalca, od njega sveca, poredeći. Dakle, on je isturio svoje rođeno dete ispred sebe na toj tribini. Očigledno ono što on imao hrabrosti da uradi kada je bio negde u tim godinama, kada je to nešto hteo, on je sad isturio sina. Dakle, kada smo pričali o službama, zašto ga one ne informišu o tome? Pa mislim, siguran sam da su ga informisali, ali problem je u tome što niko u toj službi nije tražio eksplicitno da se on izjasni na tu temu, najverovatnije da nije, pretpostavljam da nije. Jer setite se samo onih slika sa fudbalskih prvenstava iz Rusije ili gde beše, to je bila tema u novinama gde se mlađi sin predsednika nalazio u grupi ljudi koji su u krivičnoj i kaznenoj evidenciji poznati, policijskim organima poznati, gde je predsednik države, ne samo predsednik države, već i premijerka države, imala čitave emisije na nacionalnim frekvencijama u kojima je objašnjavala kako je to zlurado od strane, ne znam, Džilasa, opozicije, prozivati nečiju decu i tako dalje. I eto vidite, dakle, ko s decom spava, znate kako se kaže, upišan se budi. To se upravo dešava Srbiji. Znači, mi moramo da se probudimo i da se setimo svega kada donosimo sud i odluku o svemu. Sad sve ovo što govorimo vi i ja oslikava koliko smo u strašnoj situaciji kao zemlja i društvo. Sad, da li mi imamo uopšte bezbedonosni sistem ili smo kod društva i država totalno prepušteni stihiji? Ne. Tamo posla smo prepušteni stihiji. Naravno da postoji bezbedonosni sistem, ali taj bezbednostni sistem očigledno ne funkcioniše ne danas, nego ne funkcioniše iz duže niz godina, jer je partokratija nešto što ovde postoji već 20 godina. I to nije opravdanje za sistem, bezbednostni sistem, naravno. Ovde je podela vlasti izgubila svoj smisao. Ovde se ne zna šta je sudska, šta je izvršna, šta zakonodavna vlast. Te vlasti su sve u jednom. One bi trebale da budu nezavisne jedna od druge i one bi trebale sve da radi svoj posao. Međutim, nije tako. Znači, svedoci smo već dugi niz godina da je to daleko od onoga što piše na papiru. Jedina šansa da ovo sve preživimo i jedina država za sve nas jeste pravna država. A možemo da uopšte da dođemo do nje ako imamo ovakvu situaciju kako? Da li ova vlast može da ode mirnim putem pregovorima? Šta treba da učini opozicija sad u ovim trenucima? Treba da ne pristane ni na jednu laž, ni na jedno obećanje, jer nema sa njima dogovora niti pregovora. Dakle, mi moramo da probudimo društvo da ne čeka opoziciju, da ne čeka ništa, nego da se angažuje, da izlaze sa ljudima, da se dogovaraju, da pričamo, da se dogovorimo, da kada dođu ti izbori, da zaštitimo te izborne kutije, kada dođu izbori, da ne dozvolimo izbornu krađu, kada dođu izbori, da uradimo sve što je do nas. Ljudi, pa nas je više, mnogo više. I onda da se prebrojimo. Pa u redu, ako je njih više, onda da to, ne znam šta, prihvatimo, pa da ovo proglasimo ovde Osmanskim carstvom. Dakle, nije normalno i nije prihvatljivo da oni vladaju na ovaj način na koji vladaju. Da je jedan čovek sve, kadija i sudija i sve. Ništa, hvala vam Milane za izjavu koju ste dali Srbin.info. Hvala, neki što ste pozvali, svako dobro slušalcima, nadam se da ćemo ustati i probuditi se. Vreme. Pozdrav, vi sve najbolje. Zbogom.